Dobrodošli ljudi na Čoda Clips kanal, subscribeajte, ajde vidimo pesmu. Okej, prvo što da kažem, znači nemojte da se uvredite unapred neki youtuberi, zato što ja kad reagujem na Simijeve pesme sam full iskren, znači ne mogu da kažem da je tako za svakog, ali sa Simijem više nemam nikakav ono neki sad odnos koji moram da poštujem ili nemam neku kao, nemam neku dozu ono kao da kažemo prijateljstva prema njemu pa da budem privatno iskren, a online nešto sada da ga podržavam i to. Tako da uopšte ne podržavam Simija, daleko od toga, tako da sam full iskren kad reagujem na pesme. Vidi se da je Gliša radio, da, čuje se odmah po bitu da je Gliša radio, znači Gliša radio, sad ću onda imao i tekst i bit, to je to, ajmo. Našu je malenu. Liči na Biksi. Leti zimi na S, zimi sam vs, celo cena vidi care. A ne znam što ubacuju ove klinci u spot ove u pozadini, to mi nije jasno šta će mu to, ali dobro. Celo cena vidi care, lupam šamare. Simijeva svaka pesma ista, samo reklamira majicu. Nije, ova je dosta, čujemo po bitu da je dosta različita u odnosu na onu prošlo što je radio Cypher. Meni se ova malo više sviđa što je najče, ali odno, ne zvuči mi ništa dobro u startu, ali mi se sviđa malo više od prethodne. Forice su stare, al donose pare i dalje. Svi bi htjeli isto kao ja. O da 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 da. Karakterističan. Da, opet reklamira na majci Gamzom. Pa tonga samo s njim i rad. U na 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 na. Lagano kruziram. Okej. Znate šta mi nije jasno? Nije mi jasna ova kao fora sa puntom, znači vozi punto u spotu, a onda kao, znači spot je mix flexa, mislim kao mix lepih kadrova, sa naprimjer sa onom ribom, i ovdje s ogledalom, i ova lokacija je brutalna, ovaj neki restoran prelepo izgleda, ne znam gdje je. Ali dobro, ide sad referen, ajde da čujemo referen. Na, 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 lagano kruzira. Lagani okre da se vidi kod. Okej, karakteristika. Refren nije loš, što je najjače, početak pesme je sranje, ali refren uopšte nije loš, ovaj karakteristika. Svi tu vide da sam sila. Ovde, ali ne ume si mi da repuje, jebi ga, jednostavno ne idem u brate, i ovo kad krene da repuje, meni je baš cringe, ovaj deo je užasan. Sila, poslali smo jaka firma, kako volim kad mizika svira, samo snijam, radim, nemam nikad mira. Okej, ovo nije bilo loše. Biću mnogo jači od Emirata, GG. GG nije to. Sam stoće vapa, a po gradu hao čujem bato Rafal popo. Zimi kad će novi video, će vidimo. U zadnje vreme jako pijemo, ali iskreno. Svi bih htjeli isto kao ja. O da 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 da. Karakterističan. U la la la. Okej, ovaj bridge nije loš. Sviđa mi se više nego ona prošla. Iskreno, ovo je veliki napredak za Simija, realno. Nikola Ivanović kaže što reaguješ na njega uopšte u startu, ispadaš ljubomoran kada ocenjuješ nekog sa kim nisi dobar. Nije to do tebe, već bi inače svako tako pomislio. Ne. Nikola, ne razumeš, znači, nije da ja ono, nisam dobar sa njim, samo ja na njega sad totalno posmatram kao na nekog stranca. Znači, mi smo nekad bili dobri, ali ja nemam ništa sad protiv njega, razumeš, niti išta, ako možda tako deluje, samo reagujem na njega kao na svakog drugog youtubera sa kojim nemam ništa, razumeš? Znači, totalno realno, kao što smo reagovali, nije klipovo to Perun, ali reagovali smo na, nadam se ću uskoro biti na Čoda Clips kanalu, JST i Gruberka, oni tiktokeri, izbacili su pesmu ono Hoću da voziš noću, i ta pesma je, vrate, isto, refren je do jaja, ostatak pesme je užas, znači užas, i tu ne moram, ja nemam nikakvu kočnicu da tu kažem kako sanje od pesme, ja mislim da vi to cenite, razumeš, vi cenite to zato što ste u fazonu, e okej, Čodan, boli ga kurac za Simija sada, realno, iskreno će da kaže šta misli o pesmi, razumeš, to je poenta, a ne da ja pljujem pesmu, znači ja da čujem dobru pesmu, ja ću uvijek reći, ovo je do jaja. Mislim, ne očekujem ja dobru pesmu od youtubera, realno, skoro nikad, ali ajde, ono, odreagujemo i vidimo kako je. Gliša je odradio dobar refren, iskreno, ovo mi do jaja zvuči, brat. Karakteristika, ej, ej, ej. Karakteristika, karakteristika, ej, ej, ej,
smešan je, smešan mi je brdo svi mi kad igra ovako. Izreklamirao majice, naravno, naravno. Okej, okay. Iskreno, opet nije neka pesma koju bi slušao, logično, ali je dosta bolje u odnosu na onu prošlu. Kako se zove ona prošla? Simi pesma Casablanca, je li tako? Simi, a ovo mi je užas, ovo mi je možda i najgora pesma Simi, evo. Ovo mi je najgora pesma Simi. Sorry, vozim lamba. To kad krene budu odma X samo. Odma izlazim iz pesme, ali nije loša, iskreno. Nije loša, tako da od 1 do 10 ovo je pa nemam pojma, ova Simija malo bolja. Ona ako kažemo da je ona prošla mi je bila jedinica, ova mi je četvorka. Ono napredovo je dosta i ovo čak mi je okay da da čujem negde. Tako da ono respekt. Budaska za Blanka je bolja. O, meni ja pričam moje lično mišljenje, meni je ova nova bolja. To je moje mišljenje. Brate, nije baš 4, malo si slomio. Dobro, Kenjam ja, ajde, može da bude petica, šestica pesma, realno, može i to, brate. Može da prođe kao tako nešto. Ali, mislim, gledaj, nikad nije pesma koju bi slušao, razumeš? Ali i ono, dečko se popravio, nema greške tu.